Prvi maturanti svih beogradskih gimnazija veslaće za svoje škole u okviru manifestacije koju već 5 godina organizuju Beogradska hronika i veslački klub Crvena zvezda. Ove godine i jedno iznenađenje, glumci iz Vojne akademije biće 21. aprila uz gimnazijalce. U Savskom rukavcu je naša Sanja Belović. Sanja, dobro jutro, nadam se da ne plivaš. Pa ne plivam, hladno je, ali što ne znači da neću da zaveslam posle ovog uključenja. Tako je, 22 škole i oko 300 maturanata ove godine veslaće za svoju školu, ali na prvom mestu nije nagrada, nego svakako druženje i zabavljanje i bodrenje. Neki profesori će se možda oprobati ove godine. Više o tome, Vladan Milosavljević, trener veslačkog kluba Crvena zvezda. Dobro jutro. Dokle smo stigli, parovi su izabrani? Parovi su izabrani, zna se ko je u kojoj grupi. Zna se kada koje škole i treba da dođu na kvalifikacije koje su utorak 18. aprila. Imamo dve škole koje nisu ranije učestvovale u ovom našem takmičenju. To su gimnazija Lazarevac i sportska gimnazija. I ove godine imamo gostujuću srednju školu, arhitektonsku školu. Prošle godine, ako se sećate, bila je brodarska škola. U završnim smo fazama priprema. Sve je, da kažem, već spremno. Možemo da za sat vremena bi mogli i da nastupimo. Očekujemo da nam vreme malo bude naklonjeno, ali ako i ne... Držat ćemo palčeve. Ako i ne, ako je samo kiša u pitanju, takmičenje će svakako normalno da se odvije. Ali taj sportski duh je nekako i ove godine preovladao. Svima je bitno da budu tu sa svojim školama, sa profesorima, da se druže, da navijaju jedni za druge. Da, vrlo je to interesantno. Dok ne počne samo takmičenje, dok ne počne trka, svi su tako raspoloženi, lepo, sve je haj, naj, tako, ali onog trenutka kad počne trka, onda se stežu zubi i sve snage se, da kažem, vesla. Novina ove godine je da će biti poznate ličnosti u finalu. Tako je, imamo najavu od vas da će biti poznate ličnosti, da će učestvovati u finalu. U stvari, radi se o tome da profesori gimnazija učestvuju u ekipama i veslaju zajedno sa njima, a u finalu bi trebalo da ih zameni neko od ovih poznatih ličnosti. To bi bile najverovatnije glumci poznate serije. Poznate naše serije na RTS-u, Vojna akademija. Još da kažemo, šta možete da posavetujete? Kako se najbolje vesla? Kako da zamahnu veslima? Snažno i dugo, to bi bilo ovako ono što se kaže veslački. Da prate tog glavnog učamca, odnosno te glavne učamce štrokera, i da veslaju složno, dugo i jako. Treba li da se jede ili da se ne preoptereti želudac? Mogu da jedu dosta normalno, ali ne treba da preopterete. Znači, jedno 2 sata pre trke ne bi trebalo da imaju neki veliki obrok. Ako pukne veslo ili nešto nepredviđeno, šta se dešava? Nastavlja se trka najnormalnije. Pucaju vesla na najvećim svetskim takmičenjima. I prebiću se... Da, na olimpijskim igrama je bilo ovde kod nas, mi veslamo u sigurnim ogromnim čamcima koji praktično ne mogu da se prevrnu. Hvala vam puno i to je lepo da ste rekli, znači nema, nastavlja se dalje i sve ide svojim tokom do pobede. Vidimo se sledeće nedelje kada će veslati svako za svoju školu, a mi ostali ćemo ih svi bodriti i pozivamo Beograđane da dođu u Savski rukavac. Studio. Hvala ti, Sanja.